I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexen i danas nastavljamo Areu 51 sa facecam. Vjerojatno me opet slabo vidite, imam dve lampe koje mi bi u oči pa sam onako slep. Ali nema veze. Ok, gdje smo nastali, šta smo ono radili? Ja, crashvala se bila igra pa sad kao nastavljamo dalje. Ja ne vidim ništa. Ok, vjerojatno ovuda. Oh, neprijatelji, neprijatelji. Ok, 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 dosta neprijatelja. Se mi sklonimo malo. O, gledaj, nevidljivi neprijatelji. Ok, znate zašto ovo zove. Ok, ovako je dobro, lepo, lepo. Se mi vratimo normalno, ne potrošimo sav mutagen, valja to sačuvati. A ovdje ima se pritisne neko dugme. Nešto sam uradio, treba ovo nešto sad. Se skenira verovatno. Dobro, šta kaže, lower level map. Aha, okej, map u donjeg sprata ovog. Evo ga, ovaj on zemaljac ovdje. Aj, ne mogu da ga upucam. Malo je kao i na neki način je kao malo cool. Ne, ni oni nisu cool, oni su zli. Šans, sve jedno je, vanzemaljci su vanzemaljci. Evo ima ih još ovdje. Vau, šta bi ovo, bukvalno je postao nevidljiv iz nekog razloga. Brate, ostao sam totalno bez municije s ovom puškom zbog onih malih gluposti. Kako se ovo koristi? Ok, sad ovamo verovatno. A, da li je realno, sad će me gađati svojim glupostima. Ok, to znači da verovatno treba da požurimo dosta. Ili ne, ili ne. Gledam da li treba njega da gađem. Ok, ubio sam jednog, ljudi. Ubio sam jednog, feeling special. Zapravo jednog gdje je trebalo samo se ubije. Ok, nemam health-a ni malo, valjda bi se sakrijemo malo. O, bacio bombu na mene, ja sam mrtav. God damn it! Jebao te glupi prepreke stvari. God damn it. Čime ja ga pucam s ovim? Ili ne, zapravo sad znaš šta treba da se uradi, sad neće bude srada. Okej, sad kao znaš šta treba da uradim, zapravo nemam pojma i dalje. A daj, mislio sam da imam još bombi, goddammit. Ajme ga health tamo. A što me nerviraju ovako? Ode sva municija, bukvalno. Šta se kriješ od mene? Pokupim bar health ovaj ovdje. O, evo ih bombe, o, to mi daj, gledaj sve. A health? Moram i health da uzmem. Sviđa mi se kako se otvaraju ove puške, cool su. Ne znam koji djavo i dalje ovo skeniram, ali ajde. Nego gledajte puške kako se otvaraju. Kao vum, vum, na sličnu foru kao. Mislim ono na totalno drugačiju foru, ali razumijete već šta hoću vam kažem. Ovo bi trebalo da je jako. Ove, kako se zovu, pumparice. Pa sad ne znam. Ne znam, sad ću da probam da s pomoć njih ovaj... Da ga ubijem. Pa onda da se pozabavim sa ovim drugim likovima. Ok, možda sad ako ga budemo... drmali brzo s ovim, možda ga i ubijemo. Ajde. Ajde, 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 umri, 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 umri. Okej, okej, umro je, umro je, umro je, umro je. Povlačenje.
I to taktičko povlačenje, ne bilo kako. E, okej, okay, aj sada. Sad ću samo da ih pojedem sve ovako. Re, ne mogu mi ništa kao ovako krenem da skačem. Okej, okay, vidite, ovaj put mnogo bolje odigrano. Da imamo na čemu imam najviše municije. Op, op, op. O, evo ima ih dole, ko hoćeš. Okej, okay, ajde ove dole da gađam odavde, mislim, ono. Imam snajper, da, imam snajper. A me ovaj jedan pogodi. Ej, vrate, zar ga ne ubije iz jednog udarca ovo? Okej, pa ne moram u stvari ni da ih nišam, mogu i ovako. Ej, joj, ne izbegoh. Ajde bre, više, gledaj ga, gledaj ga, gledaj ga. Ček, ček. Op! Dobre, ne znam se koliko ga čeka ovdje, da li ja njega ili on mene. Ovaj, je li to sve što se tiče njih, ili ima dole još koji? Te ovu kameru nemoguće pomerati odavde. Okej, ja mislim da ih nema više ovamo. Ajde, sada se držimo onda... Ajmo ovo za sad dok ne potrošim municiju pa ćemo vidjeti zadalje. Ma da valjalo bi da imam neki heltić ovdje ili nešto, ne bi škodio. A evo ga, heltić. I checkpoint, odlično, checkpoint, to mi isto trebalo. O, op, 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 op! God damn it, zaboravio sam na ovo u potpunosti. Mislim, nisam zaboravio, nisam ni znao. Ali u stvari jesam znao, ali razumete već. Sad će on tamo da mi džara, ja mislim, ovaj most. Ne možeš da stigneš do kraja, to je point. Ili možda možeš? Ohohohoho, da, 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 da. O, ovo je bilo blizu. Ovo je bilo previše blizu ovde. Nisam pokupio heltić. Ok, mogu li da me pogode kroz ovo? Ok, mogu. Ok, jednog. Ne mogu ovako da nišanim. Ovako već i može nekako, ali onaj totalni zoom ne može ništa. Ajde bre. Okej, okay, ima još, ima ih još, samo im odakle me puca ili ih nema više. Mislim da ih nema više, okej, okay, dobro. Uha, okej, okay, koju oruž, koju puške, koju oružaj imamo ovo, sa ovim ćemo da probamo. Da li će ovaj put do kraja? Da, ovaj put idemo do kraja. Okej, okay, čuo sam nešto, iza mene se pojavio verovatno. E, to, srušim im ovaj most pod nogama, hehehehe. A daj, ovaj jedan lik je prešao tamo. Dobre. Tako. Ali smo bar sjebali jednog, heh. Imamo ovdje nešto. Više nisu oni top secret dokumenti, ona sad leže ovi vanzemaljski neki stvari. Vanzemaljski neki stvari, to sam... To je baš ono što sam ja teo da kažem. Ovaj... Ne, sad samo gledam. Okej, daju mi mnogo health i mnogo svega usput. Okej, da, ovo me plaši. Ovo me mnogo plaši. Okej, okay, okej, okay, bla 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 bla, okej, okay, pobjegao. Daj mi to. Pff, možda uopšte nisam to teo da uradim, ali dobro. Smotan sam za ove stvari, ljudi, ne radim lepo pod pritiskom. God damn it! Gledaj! Gledaj gdje mi je checkpoint! Gledaj gdje mi je checkpoint! Šta im znači ovo?
Tačno ide, evo nećemo će pređemo u epizodi. Ajde, ajde. Tako. I dok smo još živi, čučnemo ovdje i ubijemo ove gore. Kako me nerviraju ovakvi delovi. Ali baš me nerviraju ono. Ti jebote, koliko je teško ništa, niti nije moguće. A gledaj, nemam više municije, naravno. Što ga čekam ovdje. A, vrate, ne znam kako sad uradim ovaj deo uopšte. Ne znam šta treba da uradim. Mislim, znam šta treba da uradim, ali ono... Malo je reći da je teško. Možda ako budem gađao sa ovim. Okej, pazite sad, ovaj put nećemo, a pogrešimo. Hehehehe. Ovaj put smo ih sjebali u bojicu. E, dobro, da vidimo sada. Što, nemam save opciju? Dajte mi save opciju, for fuck's sake. Radi li mi tab dugme? Okej, tab dugme. Evo ga. Ah, goddammit. Goddammit, ne radi mi se ovaj deo, što ću da umrem opet. Da odmah odlučim. Ovo je jako. Ovo je jako. Ajde... Nemam ideju, ajde imam... Imam ideju. Okej, ja sam ovo totalno drugačije zamislio, ali ono... Jebote, kako ste zamislili da uradim ovo? Da, možda ako ih ubijem sve prvo, ovako. Okej, sad bežimo nazad, kupimo i mutagen usput i sve. Eee, krijemo se. Bomba! Oj, oj, nemoj da umreš. Nemoj da umreš. Ajde više ti, nemoj jesti govna, gledaj, stvara ih ovdje 5 sati. Opa, bomba! Okej. Zar moja bomba ništa baš nije uradila? Jebote, jedva živ osta, gledaj ovo. Ubio sam ih sve, okej, svaka mi čast. Ne da nisam očekivao da ću da ih ubijem, sve sam mislio da ću da ponavljam ovaj deo 500 puta. Ne, ovaj deo mora bio toliko traumatičan, kad sam ja bio mali, što ne mogu da ga pređem. Čim se ne sjećam ovoga, baš nimalo ovog dela se ne sjećam, znači kao prvi put da igram sa... Strašno. Evo, prešli smo ovaj deo. Koliko imam još? I don't know who's more guilty for this carnage. Otkad snimam ja od 30... ...or the humans who agreed to the pact in the first place. I've come too far to back down now. Sada imamo još 15 minuta. Da se nešto možemo do prvog možda checkpointa da igramo. Tako nešto. Da vidimo. Okej, hajde uradimo ovo. Stavim i ovo sad. I ovo ovdje ima nešto. Okej, izbacio sam ove neke stvari, heltove ove, da li ja smijem da uđem u ovo? Okej, smijem da uđem u ovo, dobro. Heltovi to mi ne trebaju, ali bombe mi trebaju, ovo ćemo skenirati, ima šta je.
A ovo je Alien Power generator i neki, dobro, cool, cool. Kuda prvo, level desno. Nerviraju me ova vrata, prave čudan neki zvuk, ne sjeća mi se. Ok, ovo vodi dole, a pretpostavljam da i ovo vodi dole, tako da bi trebalo da je apsolutno svejedno. Kao što i jeste bilo. Oh my god, evo ih ovi veliki mutanti. Šta je ovo, šta treba s ovim duranjem? Treba da skeniram. Sad upucam. Aha, to je to, jel to? A ne, to je, skenirao sam vazduh ovaj. Ne, jel ovdje postoji staklo? Ne postoji staklo, ok, treba vratno da uništimo, ne znam. A ja gađam s ovom jakom bombom. Jaka bomba baš ništa nije uradila. Da, daj mi ove, đavole. O, evo ih odmah, ovi. Beži! Možda ako pobegnem, pravit će sad, nisam ni bio tu. Okej, ne znam šta sam bio ovdje, da li smo uradili što god dobro. Te ne sviđaju mi se ove bombe, ni malo, vrati, ne radi lepo. Drastična vremena zahtevaju drastične mere. Okej, ovo je prošlo dobro, relativno dobro, onako donekle okej. Vjerojatno ne treba da idem gore, ali ja ono, idem gore. Hoću da vidim šta se ovdje dešava. Uj, shit! Da li je ovo moguće? Evo te, ubilo me je ovo. Sad moram da odigram opet, jel' tako? Naravno. Bravo, Nexen. Svaka mi čast. Ne, ovo samo ja mogu da uradim. Bukvalno me ubila glupost, jao. No, nema veze. Nema veze. Nema veze, nema veze, nema veze. To je skenirano sve, jel mogu ovo da ubijem odavde? Vjerojatno ne mogu, moram siđen dole. Čime smo ga ubili, s ovim? Ne moram da trošim za čune jake bombe. Ovaj, ništa, rokam ovo. Roknem ovo, idemo ovako. I samo kaže odavde. Ako ima još neko, nek dođe, ali izgleda nema niko. Okej, sve je u redu, dobro je. Okej, ništa još uvijek nije u redu. Gledam, gdje mi je slovo C na tastaturi, izgubih ga na moment. Troši li se meni mutagen kad ja samo ovako stojim? Troši se malo. Ne troši se... O, jevo te, koliko helta izgubim zbog ovoga. Brate... Okej, znam da imam helt da uzmem, imam gore helt, ali glupo... Ostah bez ovoliko helta, bez veze. Imam helt ovdje, bar... E, okej, ja mislim da smo veoma blizu kraja igre, inače, ovako, baš blizu. Bar bi trebali da budemo onako... Ne mogu ga setim, ali mislim da još malo nešto ima, nema još mnogo. Ovo, gledaj, ovo municija i to. Okej, evo ga, helt ovdje, nisam morao se vraćam, ali neka. U stvari, mogu da im bacim bombu. Naravno, telefon sad zvoni, goddammit. Okej, evo me nazad. Mrzim kad mi zvoni telefon ovako, znači ono da moram da editujem, a mrzme da editujem. Mislim, ne mrzme da editujem, ali ono, razumete već. Ko još ima vremena da iseče snimak malo? Okej, bar sam jednog dvojicu ubio na ovaj način. U svakom slučaju napunit će mi se mutagen opet. Nije smak sveta. Ajde, dođi ovdje. I... Još jedan, verovatno nevidljiv. Jeste, evo ga ovdje.
A sviđa mi se kako su nevidljivi, ovako bi neko iz stvarnosti izgledao da je stvarno nevidljiv, baš ono, ovako isto, znači, to je vrh stvar. To je dobro urađeno, pošto onako taman su toliko dovoljno nevidljivi da ih malo ipak vidite. Izvinite što jučer nije bilo nijednog snimka, nisam mogao da izbacim nijedan, tako da ono. Dešava se ljudi, nemaju svi uvek vremena, šta ćete. Ali evo, danas mogu. Valjda sam stigao. O, evo ih ima još vamo. Kako oni mene ne provale, ono, tipa odma. Jebate, koliko si... Jok! Okej, aj na... Reload. Reloaduj sve. Sve. Mora se reloaduje. Boli me glava od ovih svetala, majke ništa, čubiše me. Tamo sekunda se sve reloaduje. Šta je ovo, ne radi mi lampa više, nije fair. Ovo je sve loadovano već. Zašto su mi svi modeli u mraku, jel primećujete vi to? Je li to neki glitch? Imam osjećaj kao da su mi svi modeli baš u mraku, možda jednostavno mračan ovaj deo. Šta sam uradio? Aha, item door. Koji je item door? Ipak je bilo dobro ono kad su mi pokazivali koji tačno. Joj, ovdje nisam morao pokupiti moj health, ali ajde. Okej, neki na ovu stranu. Evo ga, ovdje nešto. Ajde, daj mi neki checkpoint. Neki checkpoint uskoro. Crop circle origins, dobro. Kuda sad ovako ovuda, verovatno. Zašto ja ne mogu prođem ovuda, what the fuck? Ajmo me zezati da je neki glitch bug nešto. Da li, da, bukva ne mogu prođem, a da li ne zezaš, fuck sake. Zašto me sve mrzi danas? Daj, mogu da pucam kroz to, ne mogu da prođem, wow, vrate. Da li nešto propušten, treba nešto kliknem, okej, apsolutno ništa ne moram da kliknem, niti propušten, nego moram da idem. Okej, inače evo me i nazad, ovaj... Valjda ću sad moći da prođem unuda, ako ne bude mogao da prođem, zaustavit ću igru ovdje, vidjet ću šta je na internetu, koji je to problem, i onda... Onda ćemo za sljedeći epizod znati, sada trenutak istine, može li da se prođe vuda? Ne može. Okej, hvala vam što ste gledali snimak, ostavite like, komentar, subscribe, shareujte i sve ostalo, a ja ću vidjeti na internetu šta izaziva ovaj problem. Da, upravo sam potrošio tipa 3 minuta svog života, dođem ponovo od ovdje, ali nema se. Eto, još jednom hvala pošto ste gledali, ostavite like i ako znate rješenje, recite, ako ne, ja ću vidjeti na internetu i to je to. Ćao!